Boste napisali nalog ali ne? Zakaj ne? Zakaj ne? Ne, hočem, zahtevam. Vašega staršino. Zakaj ste me ustavili, mi povejte? Koliko si v policiji? 5 let, frajer. Jaz sem državna varnost že 25 let. Državna varnost. Odlično, pa ja volim nek to bude, bre. Ja to volim neka bude. Ama gospodine, dajte mi vašu ličnu kartu da vas... Šta vama ima potraga, da ste vi kriminalac ili niste? Da li je to vama jasno? Ja 20 godina za ovu državu krvarim i gledam da to bude sve u redu. A ja neću da dozvolim da vi dođete iz Ingolstadta, iz Nemačke, da provocirate mene ovde. Ali ti mi napisali ne? Pa, ajde, Gaša. Gaša! Ajde, pojmo! Pojmo! A few moments later. To, daj mu! Ode niz stepence! Jebote, sunce! Ode niz stepence, Bog te jebu! Odoše niz stepence! Odoše! Opal će dobro u auto!